Poštovani gledaoci, dobar dan. Ja sam Zoran Stanojević, vi gledate Tako stoje stvari, a u ovoj emisiji saznajemo. Divlja gradnja na Mlavi, a niko nije nadležan. Kako je to moguće? Zašto bi prosveta trebalo da bude najvažnija stvar u zemlji i zašto nije? Gost nam je Srđan Ognjanović, direktor matematičke gimnazije. Kako se Francuska sprema za evropsko prvenstvo u fudbalu i koliko ih brinu terorističke pretnje? Mogu li poreska rešenja za kuće i stanove da stižu ranije? To je tema naše fokus grupe. Mi idemo sada u Požarevac, na ušću zapravo Mlave u Dunavu, nebranjenom delu, na nasipima već decenijama rastu vikend naselja. Vlasnike objekata niko ne dira, ispada i da niko nije nadležan za sprečavanje ove bespravne gradnje. Zašto je to tako? Pitamo Novicu Savića. Novice? Pa izgleda da je zbog toga što je taj deo Mlave, ali ne samo on, već i neke druge lokacije na Dunavu, kao recimo kod Kličevca, gde se gradi na samim nasipima ili na Kostolačkom Dunavcu, gde takođe na nasipima niču vikendice, izgleda da je sve to na neki način alaj begova slama. Jer ovi koji bi trebalo da budu nadležni, prosto prebacuju loptu iz svog dvorišta u tuđe, recimo Teko Kostolac ka Đerdapu, a Đerdap ka Teko Kostolcu, a građevinskoj inspekciji u Požarevcu na neki način sam zakon vezuje ruke. U svakom slučaju, oni koji su tamo svesni su da su bespravno izgradili, ali eto, prosto uzeli su svoj deo raja i u njemu uživaju, a dokle vidjet ćemo. Više u prilogu Aleksandre Marković. Za ušće Mlave u Dunav kažu da je svako koji je imao dva kolca tokom prethodnih decenija došao i zauzeo svoj delić raja. Izgleda da ni to što su u pitanju nasipi i državno zemljište u poplavnom području koje ne može biti u privatnom vlasništvu meštanima ovih zvanično nepostojećih naselja, nimalo ne umanjuje sreću. Stojanka i Rajko na ušće su stigli 2002. godine. Oni su za 1000 evra svoj plac kupili od privatnog lica. On je tuđu zemlju prodavao. Placeve, tuđu, ali... Znate, to ništa nije novo. Pa za 12 godina i da dođe da nam kaže ruši se, mi ćemo da se zahvalimo, nama je bilo lepo. Prema zakonu o vodama, zabranjeno je graditi objekte u poplavnom području tako da oni ometaju proticanje vode i leda. Kao što vidite, taj zakon ovde nije ispoštovan, a pritom je obala toliko uzurpirana da reci mogu da priđu samo vlasnici kuća. Da ova naselja rastu, nisu primetili ni nadležni. Sada prebacuju odgovornost. Termoelektrane i kopovi Kostolac na Đerdap i obrnutom. Građevinska inspekcija grada Požarevca na odeljenje za urbanizam. Do 2002. godine nije bilo ni preciznih zakona o legalizaciji. Od tada čak 4, koji više sabotiraju rad građevinskih inspekcija nego što sprečavaju bespravnu gradnju. Za sve objekte koji su ušli u postupak ozakonjenja, odnosno po ranijim zakonima u postupku legalizacije, građevinski inspektor je dužan da svoj postupak prekine i da čeka da se pravosnažno reši postupak legalizacije koji rešava odeljenje za urbanizam i građevinske poslove. Tim tempom do danas je u Požarevcu doneta samo jedna pravosnažna presuda, koja još uvek čeka na izvršenje. Zakon o ozakonjenju, koji je poslednji stupio na snagu, otvorio je i mogućnost legalizovanja ovih objekata, ali ne i zemljišta. Ukoliko Srbija vode smatraju da tu postoji mogućnost za ozakonjenje, daće svoju saglasnost i mi ćemo rešiti status objekta na području, u nebranjenom području toka reka. Od 2003. godine bespravna gradnja je podvedena i pod krivično delo, ali instrumenata da se spreči još uvek nema, kažu u građevinskoj inspekciji, a jedinu sankciju sprovode same reke kada divlja naselja poplave. Zanimljivo je da u pojedinim divljim vikend naseljima ima i struje koje, ajde da kažemo, na prilično neformalne načine nekada priključivana, a oni koji je nemaju, oni se snalaze uz pomoć agregata. U svakom slučaju, svakog dana neko ogradi deo svoje obale na Mlavi i na drugim mestima, recimo pored Dunava, a u celoj priči najgore izgleda prolaze ribolovci koji prosto ne mogu, iako su platili dozvolu, da priđu reci iz prostog razloga što im vlasnici
objekata to ne dozvoljavaju, a ribolovci prosto nemaju kome da se žale. Zorane? Novice, hvala. U sledećem satu pričat ćemo verovatno malo o tome kako reka lepše može da se iskoristi. A sa mnom je Bojan Brkić, što znači se bavimo svetskim događajima. Kao što smo čuli u vestima malo pre, u Americi je održan još jedan krug izbora. Sad je to malo neobično, pošto Trump manje više trči sam sa sobom. Da, kod republikanaca se borba prenela na potpuno drugi nivo. Sada nije glavno pitanje ko će pobediti kod samih birača, odnosno članova Demokratske partije ili simpatizera. Republikanske, da. Već da li će Donald Trump uspeti da privoli establishment svoje partije, šta god da je sada establishment te partije, jer su oni u previranjima još uvek, da ga podrže. Evo danas je Ron Paul, jedan od njegovih protiv kandidata koji je ranije ispao iz trke, rekao da ne može da ga podrži ipak, ali da će se posvetiti obnavljanju i harmonizaciji posrnule republikanske partije. Kako će to tačno da izgleda? Drugi su republikanci rekli da će ga ipak podržati. Dakle, ja verujem da će on biti kandidat republikanske. On još uvek nije skupio dovoljan broj glasova. Nije, ali sad je to samo formalnost, jer Ted Cruz i dalje figurira na svim listićima i u svim narednim državama i održat će se ti formalni izbori i na svakim će on da pobedi, jer je Cruz rekao da se povlači, pa će sakupiti taj broj glasova. Samo će zavisiti sad od konvencije te partije da li će i da ga potvrde. Ja verujem da ipak hoće. Zanimljivije je kod demokrata, gde Bernie Sanders evo niže pobede protiv Hillary Clinton. Pobede u državama koje ne daju mnogo kandidata i nije on mnogo smanjio njeno vođstvo, ali je postigao dve bitne stvari. Jedna bitna stvar je da gura Hillary Clinton u levo, on kao socijalista, je prinudio ju je kada je videla da u državama gde je uglavnom srednja klasa belog stanovništva ne može da dobije, ona pomera svoju politiku u levo, rekla da će dozvoliti ljudima starijim od 50 godina da imaju univerzalno zdravstveno osiguranje. To su sve njegovi delovi kampanje, pa je nešto uradio čak i ako ne postane kandidat. Njegov najveći problem su takozvani superdelegati, to je ljudi koji imaju pravo da daju na konvenciji glas. Tako je, oni su i dalje vrlo odani Hillary Clinton, međutim, nešto što bi možda moglo da ih pokoleba su istraživanja takozvani exit polls, ovi ljudi demokrate koji su glasali, ispitivani su posle izlaska sa biračkih mesta i trećina njih je rekla da čak i ako Hillary Clinton postane kandidat, da je na izborima protiv Trumpa neće podržati sami demokrate. Da, to je meni bi izbori Trump-Sanders bili onako. Ne kažem da bi to bilo dobro za svet, ali bilo bi veoma interesantno gledati. Meni su ovi izbori najzanimljiviji od svih koje pamtim i koje sam pratio zbog toga što se izašlo iz zadatih okvira. Znači, da, što ne znači da je to dobro, ali vidjet ćemo na što će da izađe zapravo. Ne kažem da je dobro, nego da je zanimljivo. Da je zanimljivo, da. E sad druga, pričao se o Hillary Clinton, ali jedna druga političarka na visokom položaju poslednjih nekoliko nedelja je svetska tema. Dilma Rousseff, predsednica Brazila. Tako je. Brazil koji je do pre neku godinu važio za tigra Južne Amerike, istaknutog člana BRICS-a, te organizacije koje okuplja zemlje koje su u velikom razvoju sa raznih kontinenata, je u ozbiljnim problemima. Dakle, pod jedan, u velikoj su recesiji već četvrtu godinu za redom. Prošle godine se za 3,8% smanjila njihova ekonomija. Ili što ekonomisti vole eufemistički da kažu, imali su negativan privredni rast. Sve veća nezaposlenost, brojne su demonstracije, protesti, desetine političara su uhapšeno u korupcionaškom skandalu koji je povezan sa državnom naftnom industrijom, pranjem para, mitom i tako dalje. Sada se ona suočava sa glasanjem u Senatu da... To je neobično. Ona je bila, predviđeno je bilo da se glasa o njenoj opozivu. Međutim, sad tu su krenule političke bitke. Ona je uspjela da postigne da se ta... Ona je imala i koaliciju sa partijom desnog centra njenog potpredsednika Mihela Temera, koji se sad okrenuo, cepio se, on hoće da postane predsednik umesto nje, što će, ako ona bude opozvana, on kao zamenik, odnosno potpredsednik, postaje predsednik.
E sad, zašto je to sve za nas donekle bitno? 5. avgusta počinju olimpijske igre u Rio de Janeiro, koje se suočavaju sa probijanjem budžeta već nekoliko puta, sa zagađenjem vode u delovima gde treba se održavaju veslačka, jedriličarska i ostala takmičenja. Zatim, ulično nasilje je drastično poraslo. Evo, neki futbaler je pre neki dan saopštio svetu da ne treba Rivaldo, da dolaze... Rivaldo, ti malo slabije pamtiš imena futbalera, ali Rivaldo je to rekao, dosta značajan futbaler. Da ne treba da dolaze u Brazil, jer će ih napasti ulične bande. Ukoliko sada... Ovo glasanje o nepoverenju... Zika virus je preskočio. Zika virus, da ne pominjem. Da, i još, znači, politička nestabilnost. I još, ako budu demonstracije, tuče sa policijom i štrajkovi, može to da bude vrlo zanimljiv sportski događaj. U Francuskoj imaš takođe zanimljivu priču. U Francuskoj priča o topljenju socijalne države i prava koje su radnici sebi pribavili tokom decenija, novi zakon, ili izmene zakona o radu koje omogućavaju poslodavcima da lakše otpuštaju radnike, da se dogovaraju s njima o platama i radnom vremenu nezavisno od kolektivnih ugovora koji veliki sindikati postignu pritiscima poslodavaca. Da, Francuska je bila poznata po tome da su imali propis. A zašto je to u Francuskoj izazvalo još veće negodovanja zbog toga što je ovo već drugi put da ova vlada za dve godine aktivira jedan stari član Ustava po kojem zakoni koji su potrebni za hitne reforme mogu da se donesu i proglase bez parlamenta. Dakle, vlada proglasi zakon, oni imaju takav politički sistem da izvršna vlast. Što poništava zapravo, da. Je veoma jaka. Taj se zakon, taj se član Ustava nije dugo koristio, međutim, evo, ova vlada već drugi put za dve godine, što izaziva zabrinutost Francuza. Konačno, 15. konferencija o Jasenovcu u Njujorku. Da, već 15 godina se ona održava. Mi nekako, kad dobacimo sliku, kad ne dobacimo, ljudi i znaju i ne znaju. Za to ovoga puta smo obezbedili materijal. Dakle, Institut za Jasenovac, koji postoji i radi u Americi kao nevladina organizacija, organizuje to polaganje venaca na kamen Jasenovca u memorijalu, u parku sećanja na Holokaust u Njujorku. Posle toga bude konferencija na kojoj se američka i svetska javnost obaveštavaju i podsjećaju na zločine koji su se dogodili, a ova je bila interesantna i zbog toga što je akcenat bio na tome da su na sceni pokušaj revizionizma, odnosno relativizacije tih zločina. I sad pričamo o tome da završimo. Da, ja se odjavljujem. Da, Bojane, hvala ti, da vidimo priču o konferenciji u Jasenovcu. U Njujorku je u nedelju održan pomen žrtvama Jasenovca i 15. konferencija o tom logoru smrti u nezavisnoj državi Hrvatskoj. Posle polaganja venaca na memorijal Holokausta u Njujorku u hotelu Pensilvanija, na konferenciji su govorili preživeli logoraši, članovi njihovih porodica, a istaknuti istoričari predstavljali su istraživačke radove o zločinima i žrtvama Jasenovca. Ovo je borba za pravdu i istinu. Naš dug pred hiljadama i milionima žrtava Holokausta koje su mučene i ubijene u nacističkim logorima i u Jasenovcu. Ta borba je danas još važnija jer su snažni pokušaji da se negira ili drugačije prikaže ono što se događalo. Zato je na nama kao istoričarima obaveza da dokumentujemo zločine, jer ako ostavimo prazninu, popuniće je zlo namerni, a to ne sme da se desi. Okupljanje je bilo prilika da se sastanu rodbina logoraša Jasenovca i drugih žrtava ustaških zločina, uključujući i predstavnika istaknute jevrejske porodice, koji je bio najmlađe dete koje je preživelo ustaški logor. Ima mnogo poricanja onoga što se desilo i to je jedan od razloga zašto sam smatrao da moram da budem prisutan, jer nas poricanje nikuda ne vodi. Ako negiramo istoriju, sigurno ćemo ponoviti greške. Nažalost, vidim da danas u svetu ima mnogo holokausta o kojima niko ne govori, kao što su oni u Ruandi, na Haitiju i na Kosovu. Mi koji smo prošli kroz holokaust imamo obavezu da o tome govorimo, jer to jesu holokausti, ratovi za istrebljenje čitavih naroda. Predstavnici Republike Srpske rekli su da lekcije istorije nisu naučene i da se i posle novih ratova žrtve često razdvajaju po nacionalnosti i jedne poštuju više od drugih. Nama je danas prilika da u jednom ovako značajnom skupu da uglednim ljudima iz oblasti istorije, sociologije, naravno i medijima ukažemo da su i Srbi bili žrtve u ratu. Pored osnivača Instituta za Jasenovac, profesora Berija Letučija, konferenciju su podržali Ministarstva pravde i spoljnih poslova Republike Srbije.
Za manje od mesec dana, tačnije 10. juna, počinje evropsko prvenstvo u fudbalu u Francuskoj. Domaćini se nadaju dobroj zabavi i dobroj zaradi. Cilja se milijarda evra samo od turizma. Već je prodato 2 miliona ulaznica, još pola miliona je u opticaju. Jedino što ovu sliku može ozbiljno da pokvari je bezbednost. Možda manje od fudbalskih huligana, a mnogo više od terorističkih napada kakvih je u Francuskoj već bilo. Nemanja Jakovljević proverio na licu mesta u Francuskoj kako teku pripreme i kako stoje stvari. Uz poruku "Nađimo se u Francuskoj", organizatori ovim videom pozivaju navijače da dođu u 10 gradova Francuske i uživaju u najboljem evropskom fudbalu. Da bi spremno dočekali 10. jun, uložili su, prema procenama, oko 1,7 milijardi evra, najviše na renoviranje i izgradnju 10 stadiona. Za evropsko prvenstvo Francuzi su napravili tri nova stadiona. Prvi je u Bordeauxu, koji je koštao 168 miliona evra. Drugi je ovaj ovde u Lilu, u koji su uložili 324 miliona evra. Treći i najnoviji je ovaj stadion u Lyonu. On je otvoren početkom ove godine, a njegova izgradnja koštala je 450 miliona evra. Francuska želi da tokom mesec dana organizuje veliku zabavu i van stadiona. Napraviće takozvane fan zone, posebno ograđene prostore za zabavu. U Parizu, na primer, fan zona će biti kod Eiffelove kule. Moći će da primi oko 90.000 ljudi, a utakmice će se prenositi na ekranu od čak 420 kvadrata. Glavni cilj Francuza – iskoristiti evropsko prvenstvo da se promoviše i podigne turistički sektor. Svaki grad će promovisati svoje adute, a oni koji dođu uživaće u francuskim specijalitetima i dobroj zabavi. Međutim, mnogi u Francuskoj, ali i vanje, ne mogu da zaborave slike od pre samo 6 meseci, kada su teroristi u Parizu ubili 130 ljudi i ranili više od 350. Sada strahuju da bi evropsko prvenstvo kao simbol moglo biti idealna meta za teroriste. Plašim se šta se može dogoditi u ovom gradu, ali i Parizu, Lilu. Šampionat će privući mnogo nacija. Ne znam kako je moguće da se sve kontroliše. Moramo biti obazrivi, ali mislim da možemo da se izborimo s pretnjama. Evropsko prvenstvo mora se održati. Veoma sam uplašen. Još mi je u sećanju napad u Parizu, kada ljudi nisu izlazili iz kuća 3 dana. Moraš da nastaviš da živiš normalno, bez obzira na terorističke napade. Drugačiji ambijent osjećaju i selektorka i kapiten naše ženske košarkaške reprezentacije, koje su trenutno članice košarkaškog kluba Lyon. Mnogo su zabrinuti. Čine sve što mogu, ali postoji tu ozbiljan strah. Oni već pričaju o tome da će najgore biti kada bude evropsko prvenstvo i da će ko zna šta da se desi, ali pogotovo što se posle desilo u Briselu, što je dosta ljudi stradalo. Na novom stadionu u Lyonu odigraće se 6 utakmica i na svakoj se očekuje gotovo 60.000 navijača. Organizatori garantuju bezbednost na stadionu, a za taj posao angažovaće dodatnih 1.000 ljudi. Uvežbavaju i odbranu terorističkih napada, jer je u Francuskoj i dalje na snazi vanredno stanje. Na primjer, organizovane simulacije u kojoj bi dron doleteo sa hemijskim oružjem. Tokom evropskog prvenstva biće mnogo ljudi. Svaka osoba koja od 16. maja bude ulazila na stadion mora da se identifikuje. Dobit će bež pomoći koga ćemo u svakom trenutku znati gde se nalazi. Da navijači nemaju razloga za strah, garantuju i u Lilu. Bezbednost će biti podignuta na mnogo viši nivo. Biće više policajaca, među njima i konjička brigada. Samo dan posle terorističkih napada u Parizu 13. novembra, na stadionu u Lilu je održana ranije zakazana motocross atrakcija. Odlučili smo da ne prekidamo, jer ako prekinete, teroristi su pobedili. Na pretnje terorista postoji samo jedan odgovor – živeti normalno. Finalna utakmica igra se na nacionalnom stadionu u parijskom predgrađu Saint-Denis. Upravo kod tog stadiona, u novembru su se teroristi tokom utakmice razneli, pokušavajući da se probiju do tribina. Znamo da je evropsko prvenstvo veliki događaj za koji se posebno pripremamo. Posle novembarskih napada uspešno smo organizovali različite sportske događaje, među kojima i maraton, i svi su protekli bezbedno. Ljudi treba da se osjećaju sasvim sigurno u Parizu. Nakon terorističkih napada, budžet za bezbednost je nekoliko puta povećavan. Samo za obezbeđenje fan zona, umesto prvobitno planiranih 12, potrošit će 24 miliona evra. Ne možemo javno reći koje smo konkretne mere preduzeli kako bismo se borili sa mogućim terorističkim napadima, ali javnost treba da zna da smo predvideli sve mogućnosti i preduzeli sve da osiguramo bezbednost. Ono što se zna jeste da će i oko stadiona i oko fan zona biti više prstenova bezbednosti, na kojima će policija kontrolisati ulazak. Tokom predstojećeg evropskog prvenstva u fudbalu, francuska država garantuje potpunu bezbednost na stadionima i u fan zonama. Međutim, kako smo čuli i od predstavnika francuske države, ali i od zvaničnika iz fudbalskog saveza, istu takvu bezbednost ne mogu garantovati na ulicama, u kafićima, na trgovima.
Za RTS iz Pariza, Nemanja Jakovljević. Poslednjih meseci mnogo se govori o upotrebi kanabisa u medicinske svrhe, o delimičnoj legalizaciji. Mišljenja su podeljena, neki su žestoko protiv, neki misle da legalizaciju ne treba odlagati. Nesloga je oko rezultata koje lekovi na bazi kanabisa ostvaruju. U Hrvatskoj su takvi lekovi već u legalnoj upotrebi, a Ivana Božović reći će nam koliko daleko je Srbija otišla u tom pravcu. Marihuana, u svetu poznata kao droga, ali i kao lek. Zbog blagotvornog dejstva na mnoge bolesti, pojedine zemlje odlučuju se za njenu legalizaciju u medicinske svrhe. Polemike su se vodile i u Srbiji i u Hrvatskoj. Dileme u Hrvatskoj više nema. Medicinski kanabis biće u apotekama i prepisivaće se na recept. Nema dileme ni oko njegove upotrebe. Struka tvrdi, ne može da izleči, ali može da ublaži simptome nekih bolesti. Ja stvarno očekujem da tijekom svibnja, maja, u apotekama dobijemo prve preparate od kanabisa. To je ekstrakt, takozvano ulje, koje ćemo liječnici moći propisati pacijentima. A bolesti za koje smo predvidjeli su multipla skleroza, AIDS, te oboljelima od karcinoma kojima kanabis može olakšati mučninu i boli. Dilemu da bi mogao da joj pomogne nije imala ni žena u Beogradu, koja je uljem kanabisa htjela da olakša tegobe. Budući da to nije po zakonu, uhapšena je. Ukoliko država nastavi sa represivnim merama, neće ništa postići. Predstavnici udruženja legalizacija tvrde da teško oboleli ulje i dalje nabavljaju na crno. U borbi za život naravno nema tabua, nema zabranjenih stvari. Oni će nastaviti to da kupuju na crnom tržištu. U skorije vreme će odlaziti u Hrvatsku. Međutim, struka u moć lečenja ulja kanabisa još uvek ne veruje. Mi nemamo sa onkološke stručne strane za sada dokaza da niti ulja kanabisa, niti jedan sintetski preparat koji sadrži te aktivne substance leči maligne bolesti. Znači, o nekom lekovitom dejstvu na maligne bolesti mi nemamo saznanja. Lekovi koji su registrovani, ili će biti registrovani i u našoj zemlji, i široko su registrovani, to su izvesni lekovi protiv mučnine i povraćanja izazvanih hemioterapijom. Po preporuci radne grupe, tri preparata na bazi kanabisa trebalo bi da se nađu u prodaji u apotekama u Srbiji, kako saznajemo, najkasnije za pola godine. Radna grupa koju čine stručnjaci iz raznih oblasti zaključila je da kanabis olakšava tegobe obolelima od multipla skleroze, karcinoma, HIV-a, reumatoidnog artritisa, a još uvek se razmatra njegova upotreba kod glaukoma. Pun autobus srednjoškolaca iz Srbije krstari regionom povodom Dana Evrope, a zbog posebnog zadatka upoznati nekoliko gradova i napraviti reportaže o njima. Prati ih naša Sunčica Orašari. Na ova vrata, kažu, ulazi se samo jednom, a onda mikrofon i knjiga ukrste koplja. Roman Borković studira novinarstvo na Fakultetu društvenih nauka u Ljubljani. Smatra da mu je upis na ovaj fakultet jedna od najboljih odluka u životu, ali kaže da je u početku imao dilemu. Ja kad sam došao, bio je neki stereotip u fakultetu, da tu jedina stvar koja je teška je ormar, a past možeš samo po stepenicama. Tako da kao nije teško, ali ovako, ako hoćeš dobro naučiti, moraš i raditi puno sam. Ali to što nije teško ti da puno prostog vremena da možeš raditi dodatne interesove koji tebe interesuju. Profesori kažu da je Roman jedan od boljih, pa mu zato ništa nije teško. Nije ni srednjoškolcima iz Srbije. Mnogi od njih po prvi put su kročili na neki fakultet. Slušaonica 12, a u njoj beleške, predavanja, fotografisanje. Utisci su predivni, fakultet je divan, moderan, ljudi su gostoljubivi, predavanje je bilo odlično. Zadovoljni su i profesori. Odlična, vrlo su aktivni i željni novih informacija, pitaju baš vrlo zanimiva pitanja.
Do najstarijeg fakulteta u Sloveniji studenti uglavnom stižu biciklima. Iz njega na tim istim biciklima izlaze novinari, politikolozi, sociolozi, menadžeri. Ovde se školarina ne plaća, udžbenici su uglavnom na engleskom, a u podrumu se održava praksa. Na drugom nivou ispod zemlje, studio, profesionalni. Svideo se našem snimatelju, a ova jarko-zelena boja privukla je i jednog srednjoškolca iz naše grupe. Dok su se drugi pakovali za put, on je konkurisao za upis na slovenačkom fakultetu. Tako stoje stvari. U Ljubljani. A kako i u Beču, vidjet ćemo već za nekoliko sati. U austrijskoj prestolnici srednjoškolca očekuje obilazak Schönbruna, austrijskog javnog servisa, i ono što đake najviše raduje, muzej putovanje kroz vreme. Da li će sutra i u Beču biti 12. maj, javit ćemo vam. Učenici Beogradske matematičke gimnazije navikli su nas na medalje sa takmičenja u svetu. A ponekad se iznenadimo i ko je sve završio tu školu. Sada je u nekom potpuno drugom poslu, recimo. Šta to matematičku gimnaziju čini posebnom i šta treba menjati u pristupu obrazovanju u Srbiji? O tome danas razgovaram sa direktorom matematičke gimnazije Srđanom Ognjanovićem. Srđane, hvala što ste došli ovde u Tako stoje stvari. Ali prvo da pogledamo mali portret koji smo napravili vama. Nekada đak matematičke gimnazije, a danas njen direktor. Tako izgleda put matematičara Srđana Ognjanovića. Rođen je u Beogradu 1954. godine, a formulama i brojevima bavi se još od detinjstva. Prve značajnije nagrade osvojio je još kao gimnazijalac, kada je bio i član jugoslovenskog tima na Međunarodnoj matematičkoj olimpijadi 1972. godine. Po završetku Prirodno-matematičkog fakulteta 1976. zaposlio se kao profesor u gimnaziji, čiji je direktor postao tri decenije kasnije. Ovaj magistar matematike je i autor oko 50 udžbenika i zbirke zadataka, a nekoliko godina pisao je i nastavne programe. Dodatne časove i pripreme za takmičenje drži širom Srbije. Đaci gimnazije, čiji je direktor, pobeđuju na najznačajnijim svetskim takmičenjima. Za njega kažu da je čovjek koji svakoga dana popularizuje matematiku, a on odgovara da se samo trudi da u Srbiji zadrži nekog novog Teslu ili Pupina. Dakle, Srđane, videli smo taj presek kroz godine. Hvala, lepo je bilo. Da. Šta ne valja u obrazovnom sistemu Srbije? Odmah pa teško pitanje. Svesni smo da ima puno problema koje nije tako lako ni otkloniti. Gomilaju se godinama. Ajde, prvo bih rekao, finansijski problem je osnovni. Ne može se neka ozbiljna i velika reforma napraviti bez dosta sredstava, to je skupo. Mi smo, uglavnom, naši planovi i programi kaskaju za evropskim, mi smo ostali tamo negde u 90. godinama, ne radi se dovoljno na tome. Evo, recimo, samo ovaj problem oko velike mature, pa to se već 10 godina stalno odlaže. Jedno ministarstvo, odnosno jedan ministar prepušta sledećem i tako to ide u nedogled, tako da još uvek ne znamo šta će biti od toga. Ali zašto je, recimo, u tom konkretnom problemu potrebno mnogo sredstava? Zar to nije pitanje ideje, odnosno cilja nekog koji treba da se ostvari? Para nikad neće biti, ili barem neće biti dovoljno dok ta prosveta ne proizvede ljude koji su sposobni da naprave veće pare. Jasno, apsolutno. Postoje stvari koje nisu tako skupe i koje mogu da se urade. Dakle, inače, sama matura je ipak skupa, tu treba komisije koje će praviti pa pitanja, pa organizacija, pa premeštanje, ima dosta posla. Ali bi ipak se složio s vama u ovome da je, osim finansijskog, veći problem organizacioni. Da mi nismo baš najbolje organizovani, da i sa postojećim sredstvima bi moglo mnogo više da se napravi. Zašto se niko ne otima za Ministarstvo prosvete koje ima puno zaposlenih? To bi se reklo, bi se puno glasača kako to gledaju političari. Da, jeste, ali tih puno zaposlenih, to je preko 100.000 ljudi, to su ljudi različitog profila, različitih interesovanja, dosta dobro u proseku, dosta dobro visoko obrazovani. I s njima nije lako. A s druge strane, ostalo svuda u svetu su poznate, u prosveti su najmanje plate i nezadovoljstvo tu uvek tinja. Zatim tu imamo i zaboravljamo i milion učenika, otprilike, studenata, njihove porodice. Dakle, to je jedan ogroman... Sistem.
Ali, dobro, ali zašto mislite da bi to ministarstvo trebalo da bude primarno? E, to je svakako veoma značajno, jer to je ministarstvo za budućnost. To je ministarstvo za te mlade ljude od kojih želimo da nešto imamo za 10-15 godina. Dakle, ako se tu na vreme ne reaguje, ako se tu na vreme ne ulaže, ako se tu ne postave najbolji, najkvalitetniji, najodlučniji ljudi, onda ćemo stalno imati problem. Da li, s druge strane, proces taj traje bar 20 godina? To znači ne da nije jedna vlada, pitanje je da li je to jedan politički sistem. Tako je. Otprilike 20 godina, to su ta iskustva, recimo Finska, Singapur. To je 20 godina trebalo da, Mađarska recimo, trebalo od kada se postave početne reforme, dok se ne vide ozbiljni rezultati. Dok ne budu rezultati. To je sad, vi ste stava da tu u tom sistemu koji vi kažete da pripada 90-im, koji nisu bile najsrećnije vreme, da imaš to što je naopako. Recimo, u jednom intervjuu ste rekli da imamo abnormalno veliki broj vukovaca. Zašto? Jeste, to je jedan od problema što je nekako naš mentalitet. Roditelji su se tako navikli, moje dete mora da se petice. I to je čisto tako stvar prestiža u nekim pogotovo manjim sredinama. Ja sam recimo tu nedavno slušao priču o Finskoj. Kod njih uopšte ne postoji taj problem. Niko ni od dece, ni od roditelja nije zainteresovan da ima sve petice, odnosno kod njih su desetke ocene u školu. Njima je to nije uopšte bitno. Njima je bitno da dete napreduje, da ima bolje ocene nego što ima prethodne godine. A da li će to biti sve najbolje ocene, to im uopšte ništa ne znači. Niti uopšte ne postoji neka institucija poklanjanja ocena kao što je to kod nas uobičajeno. Da, ali ne postoji ni to da se ocena, pogotovo niska ocena, koristi kao mera discipline i kažnjavanja učenika. Jeste, to ne bi smelo ni kod nas po ovim najnovijim pravilnicima, ali se to dešava. Znači, na jedan ili drugi način. Dobro, šta je onda, vi ste ozbiljan profesor i nastavnik u školi, šta je onda ocena za vas? To je vrlo teško pitanje, naravno. Uglavnom se to mora prepustiti samom nastavniku, njegovom talentu, njegovom obrazovanju, njegovom stručnom usavršavanju da proceni. Ne može se nekad dati ista ocena za možda iste vrednosti u dva različita odelenja. Cilj ocene je da podstakne učenike da uče, da više saznaju, da više nauče, da više napreduju. A sama brojčana ocena sama po sebi nije toliko bitna. Da, ali to što govorite lepo zvuči. Ali na kraju kad dete treba da upiše sljedeći stepen školovanja, odjedanput sve to što treba da bude tako filozofski raspoređeno postaje obična brojka po kojom se određuje nečiji život. Jeste, tu mi grešimo. Recimo, naš aktuelni ministar je jedan od prvih govora koji je održao upravo sličnu problematiku pomenuo i rekao je da će se gledati da se više pridaje značaja znanju, a manje ocenama. I odmah posle toga je povećao broj poena koje nose ocene prilikom upisa u srednju školu, a smanjio one poene koje dobijaju na testu. Šta biste vi uradili? Pa, obrnuto. Recimo, kad treba da upišete đake u matematičku gimnaziju? U matematičkoj gimnaziji je gotovo beznačajno taj... Doduše, tu i dolaze samo najbolji đaci, ali... Ali ajmo da pretpostavimo da dođe neko sa slabim ocenama. Upravo tako. Pa evo, pogledajte jednostavno primjer. Jel bi mogao da upiše gimnaziju? Pa ja čak mislim da neko ko ima 5 iz matematike, a recimo trojke, istorije, geografije, fizike, da je taj mnogo bolji matematičar nego neko ko ima sve petice. Jer su ovo možda čak i poklonjene ocene, a ovo je... Dobro, i šta bi se desilo sa tim ko dolazi i kaže? Kod nas je prijemni ispit dominantan, on nosi znatno više poena nego uspeh u školi. Tako da uspeh u školi, recimo samo u slučaju da neka dva učenika imaju isti uspeh na prijemnom ispitu, pa ovaj koji je bio malo bolji u školi. Znači, ali upisali biste đaka koji se odlično pokazao, bez obzira da li ima slabe ocene, čak i slabu ocenu iz matematike? Dobro, ne možda ima slabu ocenu. Da ne ulazimo razlog, ja sam sad pitam hipotetički. Ne, ne bih završio osmi razred, mora bar dvojku da ima. Ne, dobro, bar dvojku, da kažem, da pokaže odlično znanje, da vidite da on to zna, ne biste rekli, biste ta ocena mi ništa ne znači. Apsolutno. I mislite da bi takav sistem negde trebao da se primeni, mada je teško sada praviti... Ipak i drugo, mi smo specijalizovana škola, ne možemo baš da se izjednačimo, ali bi to trebalo da bude. Pod uslovom, naravno, da sami ti završni ispiti, kako se sad zove mala matura, budu tako organizovani da nema prepisivanja, da nema došaptavanja, da nema
pomaganja učenica. Recimo, Rumuni su to vrlo jednostavno rešili, to je izuzetno jednostavno. Postavili su kamere u svaku učionicu gde se radi matura. Kamera košta, ne znam, u današnje vreme 1 euro, 2 koliko. I to je vrlo jeftino i na taj način se može kontrolisati prepisivanje u svakoj školi u Srbiji. Ali mislite da je dobar način da se kontroliše kamerama ili da se smisli sistem u kome đaci neće biti zainteresovani da pomažu jedni drugi? Naravno da je bolje. Tako je recimo u Engleskoj. Tamo gotovo i da nema prepisivanja. Oni to i ne znaju šta je. Ali naš mentalitet, ne mislim samo mi u Srbiji, nego ovde ovo okruženje, tako i u Bugarskoj, tako i u Rumuniji, tako i u Hrvatskoj, ipak se mora, bar neko još vreme dok malo to ne sazri, mora se kontrolisati. E sad drugi direktori će da kažu lako je njemu da priča, on ima najbolje đake, on probere najbolje đake koji postoje u Srbiji konkretno za matematiku i onda je lako da budeš uspešan direktor i da ti sve radi kako treba. S jedne strane zaista tako, ali evo ja bih njih pitao, a zašto ti najbolji đaci se ovde upisuju? Zbog toga što je posebna atmosfera gde se radi na određen način, gde je odnos između učenika i nastavnika takav da nema problema, da su oni kao kolege i prijatelji u kome se sarađuje, u kome, što kažete, ocena nije bitnija, u kome se postižu zbog toga dobri rezultati. Dakle, jeste, naravno, na određen način je lakše kad imate dobre učenike, ali na određen način je mnogo teže, jer to su učenici koji postavljaju teška pitanja na času. Vrlo često se meni, dok sam bio profesor, mojim kolegama sada, dogodi da dobijemo pitanja koje ne znamo da odgovorimo. I šta sad ja kažem, ja izvinite, pogledat ću, vidjet ću sledećeg puta, ću vam to doneti. Dakle, zahtjevi učenika su daleko veći nego u drugim školama i naši profesori mnogo više mora da rade da bi ispunili te zahtjeve. A je vam lakše da organizujete nastavu budući da imate tolike medalje? Pre dva dana su se vratili đaci sa Balkanske olimpijade gde su pobedili. To je baš onako i mene prijatno iznenadio, baš jedan lep uspeh. Davno nismo bili. Balkan je strašno jak kad je u pitanju matematika. Tu su i Bugari, i Rumuni, i Turci, zemlje koje često i na međunarodnim olimpijadama osvoje prvo mesto, čak bolje od Kineza i Rusa. Eto sad naše svoje godine sve njih pobedili, tako da smo presrećni zbog toga. Da, lako bi bilo organizovati, međutim, tu se sad opet dolazimo u jedan problem koji je društveni problem u celini. Najbolji, najtalentovaniji mladi ljudi, kao što svi znamo, sve više odlaze u inostranstvo, pa i neki potencijalni profesori naši odlaze. Mi smo se uglavnom trudili da nastavu izvode bivši učenici škole i to je i sada zastupljeno, sigurno više od 50%, zbog toga što su to deca koje već su prošle taj sistem, znaju kako treba i tu svoju veliku energiju koja je u njih uložena sada prenose u svoje mlađe kolege. Međutim, svi oni koji završe matematičku gimnaziju, pa završe fakultet ili ovde u inostranstvo, su uglavnom kandidati da odu negde na zapad i sve manje onih koji se odlučuju da ostanu ovde. Kakav je vaš odnos prema tome? S jedne strane ste verovatno ponosni kad znate da vam se đaci upisuju na najbolje škole u svetu. S druge strane, vi proizvodite đake za neke druge države, za neke druge sisteme, a plaća ih ovaj sistem. Znači, oni neće zaraditi vašu buduću tu dobru platu, naprotiv, zarađivaće platu za nekoga u Americi, u Kanadi ili već gde u svetu. Apsolutno je tako. Neki neće. Naravno, ne možemo poći od toga. Ipak, pa recimo dve trećine ostaje u Srbiji, ne odu baš svi. Nažalost, odu najbolji. I to je naš zadatak da mi nekako stvorimo ovde, kako znamo i umemo, stvorimo atmosferu, stvorimo situaciju da se ti mladi ljudi i vraćaju polako odande, da im stvorimo ambijent gdje bi oni mogli to da... Ja bih očekivao od nekoga iz prosvete da mi kaže kako. Ja umem da kažem da treba stvoriti atmosferu, ali me zanima kako se ta atmosfera stvara. Evo, ako mogu da... Naravno, ogroman je problem, nema što jedan čovjek da reši. To je pitanje i za vladu, i za sociologe, i za... Recimo, mi u startu već imamo roditelje koji još u osnovnoj školi planiraju budućnost svoje dece. To nekada nije bilo tako. Nekada, recimo moji roditelji, ne znam vaši, oni nisu ni znali kad se upisivao u školu. Dobro, interesovalo ih je, ali nisu išli sa mnom tamo, donosili dokumenta, ispred zgrade čekali da vide rezultate. Nego su imali jedan odnos koji je bio na određenoj distanci. Današnji roditelji
ne rade na tome da svoje deca osamostale, što mislim da nije dobro, i s druge strane nekako im po nekim svojim modelima kreiraju karijere. To ćete najbolje vidjeti na sportskim priredbima, juniorskim takmičenjima, bilo da je košarka, tenis, ne znam, plivanje, gde roditelji samo što tamo iznad onog bazena ne skoče i oni u vodu da zaplivaju. Dobro, nećete reći da na matematičkim takmičenjima nije, ne, ne, nije, ali nije toliko, ali čak polako počinje i tu da se dešava. Dakle, roditelji decu već u osnovnoj školi usmeravaju, e, ti moraš da odeš u inostranstvo, ti moraš da studiraš, ti uzmi ovde, uči, radi, spremi se da bi studirao u inostranstvo, nemoj ovde da ostaš. Dakle, tu već imamo jedan ozbiljan problem i to je u poslednje vreme sve češće. S druge strane, kad kažem da se stvori atmosfera, evo pogledajte, mi u 21. vijek je vek matematike. Mi imamo i ovde u Srbiji veliki broj malih firmi softverskih koji izuzetno dobro posluju. To su gotovo u anonimnosti. Ne znam, te podatke vi znate bolje od mene, ali čuo sam da su oni po izvozu ispred, recimo, malinara. Da ove godine planiraju da prestignu izvoz kukuruza. Dakle, da Srbija ima ogroman prihod sa relativno malim izdacima, jer tu nema nekih velikih ulaganja, tu je samo računar. Inače, to je visoko akumulativna... Prilično ste lako izbacili izdatak za obrazovanje tih ljudi koji nije malo. Da, dobro, ali obrazujemo ih, pa ih obrazujemo, jel? To inače ide. Pa sad, ali znači, to je dosta lekare koji odlaze. Dosta veliko ulaganje u njihovu pamet koja onda se posle isplaćuje na neki način. Tako je. Ali zašto ne možemo mi ovde da stvorimo bolje uslove za rad? Kažu u Privrednoj komori, recimo, da 10.000 programera bi sad moglo u Srbiji da se zaposli i da bi i to sa vrlo povoljnim uslovima, sa velikim platama. Pod uslovom da nauče u školi. Jedno od pitanja svakako bitnih je to da li treba nastava matematike da bude ista za svu decu ili treba da se negde malo onako razvrsta. Da, evo ovde to ću vam odgovoriti sad kao neko ko je preko 30 godina nastavnik, ko je imao i u matematičkoj gimnaziji, i drugim školama se radio, na fakultetima. Znam kako to otprilike ide i izgleda. Naravno da ne može. Deca su različitih potencijala. Nemoguće je da... Ali svi imaju istu knjigu, svi imaju isti program, bez obzira na to, osim ovi koji odu u matematiku u gimnaziju, pa imaju još jači. Radi se o tome da tu sad i malo i do nastavnika, koga treba stimulisati, postići, ali ga i uputiti na način kako da prilagodi tu nastavu koja je na neki način usmerena u odelenju gde imate i slabije đake i srednje i one najbolje. Naravno da ne treba da rade sve istu matematiku, jer nekima, evo, neko ko će kasnije biti pravnik ili, ne znam, možda sociolog, filozof ili likovni kritičar, zašto on mora da uči integrale i, ne znam, logaritmske? Ali on bi volao da ima peticu iz matematike. Ne može da ima peticu iz one matematike koju uče oni koji se spremaju za fakultet matematički. Zašto ne bi imao peticu iz neke matematike nižeg nivoa? E pa opet se vraćamo na ono pitanje na početku. Jeste, to je lepo, ali je skupo. Onda bismo imali izbornu nastavu u kojoj bi odelenja ne bi imali 25 đaka, nego 7-8 i u kome bi to onda za državu bilo znatno skuplje. I za 20 godina bismo bili bogata država, verovatno, koliko treba da taj sistem da rezultat. Da, ali nije samo to dovoljno. Pojma vremena da čeka. Jedno pitanje ne mogu da preskočim, to je da li, pričali smo o takmičenjima, da li đaci koji se takmiče treba za to da budu nagrađeni nekim posebnim poenima? Ministarstvo je stava da to treba ukinuti. Ja mislim da treba. Treba decu posticati. To nisu bile neki veliki poeni za upis u redovne srednje škole, gimnazije. To je bilo 2-3 poena. To su zagrade na opštinskim, na gradskim takmičenjima, na, ne znam, državnim. Zašto ne, tu decu treba tako sa nekim malim stimulansom? To nije nešto će sad nekome koji je bio slab đak, pa će ima, ne znam, nagradu iz geografije. Pa ako će sad bio sopiča... slab đak, a pobedio na takmičenju iz matematike, pa, ja bih ga direktno upisao. Dobro, matematika je drugo, ali recimo iz nekog drugog predmeta. Dakle, neće tu mnogo ni njemu pomoći, niti će to oštetiti nekog drugog. Ali, ste to rekli kolegama u ministarstvu? Nemaju oni vremena da slušaju takve stvari. Dakle, poticati i učenike i njihove nastavnike da rade, da izdvajaju subote i nedelje, odlaze na takmičenja, pa to je divna stvar i to treba i pojačati. Jedino što bi trebalo možda malo kontrola da bude. Ja možda mislim da je ministarstvo sumnja da je, ne znam, tamo u nekoj opštini neko dobio neku diplomu koju nije zaslužio, pa dobio dva poenaca, s njima će nešto da... Možda bi, eto to, utoliko trebalo da se malo više posveti pažnje da je to zaista objektivno i zasluženo, ali stimulisati tu decu svakako. I da završimo ovaj razgovor sa jednim jubilejem. 50 godina matematičke gimnazije proslavlja se ove godine. Imate, već ste pobedili, dakle, na Balkanijadi. Šta će još da se događa ove godine? To je veliki jubilej. Mi smo baš ponosni da su osnivači gimnazije pre 50 godina imali viziju da vide šta će se dešavati, evo sad u 21. veku i koliko će matematika biti značajna u celom svetu.
Mi smo naravno pripremili dosta toga. Recimo, par jednom mesečno imamo jedno predavanje nekog od naših bivših učenika koji je negde u svetu, afirmisan, koji je recimo profesor... Neki su bili gosti ove emisije. Jeste, profesor Vedrali recimo bio u januaru, on je profesor na Oxfordu. Imali smo i sa nekih drugih mesta. Imamo i neke goste iz inostranstva. Doći nam jedan profesor sa Cambridgea. Imamo, bio je prethodnog meseca profesor iz Pariza. Dakle, predavanja, imamo centralnu svečanost baš 19. septembra u Narodnom pozorištu. To će biti baš sam taj dan 50. godišnjice gimnazije. Priprema se monografija i tako ima tu još drugih nekih aktivnosti. Dakle, 50 godina ćete ozbiljno obeležiti, to bi mogli da kažemo. Prvih 50. I nadamo se će biti još, šta je još od zanimljivo takmičenja koje će biti u narednih par meseci? Da, sad letni period je, tu su velika međunarodna naučna takmičenja, matematika, fizika, informatika, astronomija, hemija. To je 5 velikih naučnih olimpijada gde Srbija dosta uspešno učestvuje. I vi nemate nikad problem da nađete sponzore oko slanja? Nemojte to da me pitate. Moram da vas pitam. to je staro pitanje i odgovor je uvek isti. Gotovo do posljednjeg dana se ne zna ni da li će uopšte... Uprko svim uspesima koje imate. Da, bez obzira na to. Ja razumem na neki način da ima problema i da je teško obezbediti sredstva, ali su to mladi ljudi koje... Pa evo, recimo i tako ih šaljemo u inostranstvo. Kad oni vide da ovde niko od njima ne brine, jednostavnije im je da odu i da kažu šta će u toj Srbiji gde se moj rad, znanje, talent ne ceni. Kada čim prekoračim prag neke međunarodne olimpijade, odmah će 15 univerziteta da pošalje ponude za studije ili za neke... Dakle, možemo da završimo sa time da kažemo da su vaša vrata otvorene za sve koji žele da pomognu matematičkoj gimnaziji, pogotovo onima koji se takmiče. Da ne moraju da pitaju, slobodno nek dođu. Naravno, nije trebalo to da kažete, pa svaka pomoć i ona najmanja je dobrodošla. Ne zato što je opšti utisak da vama to ne predstavlja problem. Taj utisak je pogrešan, ne znamo odakle to. Evo, da mi poklonite tu olovku koju imate u ruci, pa i to bi nam značilo. Dobro, to ćemo sad samo, pošto mi treba još da emisiju. Srđane, hvala vam. Srđan Ognjanović, direktor matematičke gimnazije, bio je gost, dobit će olovku naravno posle, a mi sad posle kratke pauze idemo i vidjet ćemo nešto baš iz sveta tehnologije. Ponovo smo u emisiji Tako stoje stvari. Uz jedan dodatak... Posebne naočare, vaš mobilni telefon povešće vas na neverovatna putovanja da pritom niste napustili fotelju. Oculus naočare su najnoviji dodatak telefonima, menadžeri tek smišljaju kako da iskoriste mogućnosti koje otvaraju. To je tema e-stvari. U ovom trenutku moglo bi se reći da je virtuelna realnost postala sastavni deo života određenog dela svetske populacije. Različite kompanije nude svoje servise, platforme, a samim tim i kompatibilne uređaje putem kojih se virtuelna vrata mogu širom otkrinuti i zaviriti u sasvim novi, šareni svet. Te platforme u svojoj ponudi imaju bogat sadržaj. Određeni broj igara i video materijala je potpuno besplatan i na dohvat ruke, dok se za neki od njih mora platiti. Trenutno, ova napredna tehnologija je bogatija softverski nego hardverski, jer ipak se čini da bi kaciga i naočara moglo biti nešto više. Svega jednocifren broj takvih uređaja se trenutno ističe na tržištu. Razlike među njima postoje, kako po spoljašnjem izgledu, tako i po sadržaju koji dostavljaju, a koji su kompanije koje stoje iza njih obezbedile svojim korisnicima. Svakako, uređaj o kojem se trenutno najviše priča, a koji je ipak koliko toliko dostupan korisnicima po nekoj razumnoj ceni, je Samsungov Gear VR. Kad kažemo razumna cena, tu naravno mislimo i na posjedovanje nekog od kompatibilnih Samsung telefona novije generacije, među koje spadaju Note 5 i modeli iz S6 i S7 serije. Kako su nam u redakciju upravo pristigli najnoviji S7 i S7 Edge telefoni iz ove kompanije, odlučili smo da se i sami uverimo u to kako izgledaju putešestvije po virtuelnom svetu. Usred kancelarije obišli smo brojne svetske destinacije putem aplikacije Oculus 360 Photos. Brojne platforme pružaju dosta toga zanimljivog, tako da je moguće doživjeti iskustvo ronjenja, skok padobranom, let helikopterom iznad oblakodera, prisustvovati treninzima, bejsbol i košarkaških klubova, gledati filmove iz različitih bioskopskih dvorana, pa i komunicirati i družiti se putem različitih socijalnih mreža i okruženja.
Naravno, igranje igara je ono što ovu tehnologiju trenutno posebno čini interesantnom, a kontrole na samom uređaju su poprilično jednostavne za korišćenje. Sa druge strane VR-a nalazi se nekoliko tastera. Podešavanje za zvuk i taster koji ima funkciju povratka na prethodnu stranicu menija funkcionišu na klik, a krstić sa komandama napred, nazad, levo i desno je senzorski i reaguje na dodir. U sredini se nalazi touch dugme kojim potvrđujete ulazak u željenu aplikaciju ili bilo kakvu vrstu već gotovog fajla. Na gornjem delu VR-a nalazi se dosta korisno dugme za podešavanje dioptrije i oštrinu slike. Stiče se utisak da je potrebno izvesno vreme korišćenja da bi se oči navikle na ono što se dešava ispred vas, stoga se preporučuje da stakla budu čista i što manje zamagljena. Naravno, ekrani najnovije generacije S7 i S7 Edge telefona su tu da se pobrinu da kvalitet slike bude na veoma visokom nivou. Dobar deo sadržaja je u ovom trenutku potpuno besplatan, dostupan i za download i za stream. Osim instaliranja Oculus aplikacije na telefon i pravljenja naloga unutar iste, poželjno je imati i karticu na kojoj ćete skladištiti fajlove, jer jednom kada krenete da instalirate i skidate sadržaj, poželjet ćete da imate više memorije i prostora. Unutar Samsung Store-a skoro pa svakodnevno se pojavljuju nove zanimljivosti koje je moguće kupiti. Naravno, one koje koliko već juče nisu bile besplatne, danas to mogu biti. Kada je u pitanju trajanje baterije telefona u trenutku kada je isti uparen sa VR kacigom, može se reći da je Samsung tu odradio prilično dobar posao. Svega 20% kapaciteta baterije pruža oko 30 minuta virtualnog iskustva, što bi otprilike značilo da se kaciga može koristiti između 2 i 3 sata. Ipak, mi vam preporučujemo da ukoliko se odlučite na virtualno putovanje, to činite dozirano. VR i slični uređaji su u ovom momentu osmišljeni prvenstveno za zabavu, a kako je krenulo, pretpostavlja se da će vrlo uskoro ova tehnologija naći svoju kakvu takvu poziciju i u sferi modernog poslovanja. Toliko u prvom satu, a evo šta ćemo gledati u drugom. Gde se nalazi selo sa najviše vodenica u Srbiji? Šta obavezno treba da pogledate na Beldoksu, festivalu dokumentarnog filma? Od čega se prave špagete bez testa? Kada će nam stići poreska rešenja za imovinu i može li taj sistem da se unapredi? To je tema naše fokus grupe. Mi vas pozivamo da svoje predloge i primjedbe šaljete na našu e-mail adresu takostojestvari@rts.rs. Komentarišite nas na Twitteru, samo koristite hashtag takostojestvari. Ja zaista čitam to ponekad tokom emisije kada god imam priliku. I naravno imamo YouTube kanal na kojem možete da pogledate sve ono što je ovde prikazano. Zvanični YouTube kanal takostojestvari. Mi sad idemo ponovo u Požarevac i ponovo pričamo o Mlavi, ali ovoga puta o vodenicama. U selu Bistrica kod Petrovca na Mlavi ima ih čak 8 i sve rade, tako da je to selo sa najviše vodenica u Srbiji. Tamo gdje se vrti vodenički kamen, osim brašna, nastaju i priče o tome ko se noću vrzma oko vodenice, privučen zvukom tog vodeničkog kamena, će nam govoriti hrabri Novica Savić. Dakle, ima li tu Novice i đavolskog posla? U svakoj vodenici ima đavolskog posla, s obzirom na to da u Bistrici ima aktivno čak 8 vodenica, onda možete misliti kakvog sve posla za đavola ima i da li može da postigne svuda, zagorčava život vodeničarima. Bistričani su pravilno shvatili te svoje potencijale. Neki od tih vodenica su obnovili proteklih godina, a većina ih je stara preko 2 veka i oni inače to vide kao važan turistički potencijal ne samo svog sela, već i čitavog Petrovačkog kraja, tako da eto već 10 godina organizuju sabor vodeničara i pomeljara. Zvuk čeketala i vodeničnog kamena prvo je što ćete čuti u Bistrici. Ovo selo u opštini Petrovac na Mlavi taj zvuk čuva i neguje vekovima u svojim vodenicama. Većina njih pamti još turska vremena. One su skoro sve u isto vreme pravljena, to tursko doba. Tu ima tri, ova je bila još malo veća, pa smo mi kad smo renovirali, mi smo smali imala tu i soba gde se boravilo neki put, noćivalo kad ljudi meli noću, imalo dosta se melje.
Na svega par kilometara toka reke Bistrice ukupno je 8 vodenica i sve melju i dan danas. Svaka nosi svoje ime, uglavnom po njenom osnivaču ili porodici kojoj pripada. Prihod se među ortacima, kojih može biti i desetak, deli jedinstvenom matematičkom formulom koja podrazumeva broj radnih dana i međusobno poverenje. Svako zadovolji se, on se prijavi tamo i kad dođe na red, on uradi. Sa melje brašno predaje drugim i tako redom. Nema tu zarada, to svaki melje za sebe i ovako ako dođe neki za proju, za kaksamak, sa meljem to, ne naplaćujemo nikim ništa. Vodenica je nekada bila simbol prestiža jer je njena izgradnja bila skupa. Tako su se često i brakovi sklapali između mlinarskih familija kako bi se kapital umnožio, mada ni kvaliteti mladoženje nisu bili zanemarivani. Gledao se momak. A šta ima? Nije važno. Šta ima? Važno s kim se živi. Oko vodenica su se, barem po narodnim predanjima, uvijek vrzmale razne sanđame, vile, vampiri, pa i đavo lično, koji je, kako se priča, doprinao razvoju mlinarske tehnologije jer je navodno izmislio čeketalo, ali je znao i da zagorčava život mlinarima. Po mojem dede pričao da navraćao, recimo, zaustavi mu mlivo. I on, tako mi rekao, on otine, dalo do ostra, otine kod kamanja i prekrsti se. Đavo, pusti mi, kaže, da radim. I ono malo kasnije počinje da se okreće. Pre 10 godina Bistričani su prepoznali turističke potencijale svojih vodenica. Od tada organizuju sabor vodeničara i pomeljara koji je svake godine po broju gostiju sve masovniji. Tako da na sve moguće načine pokušavamo da promovišemo našu mesnu zajednicu, da je što bolje uredimo za posetioce, a u sve to moram da pomenem turističke kapacitete koje uopšte opština Petrovac na Mlavi ima i da ovu manifestaciju svrstamo u jednu, da kažem, destinaciju svih turista koji posećuju ovaj kraj. Bistričke vodenice uglavnom rade zimi i u proleće, jer Bistrička reka leti zna da presuši pošto se iz nje napaja i seoski vodovod. Ali dok se čeketalo čuje i kamen okreće, od tako samlemenog kukuruza pravit će se najukusniji kačamak. S obzirom na dobru organizaciju sabora vodeničara i pomeljara i sve veći broj posetilaca ove manifestacije, izgleda da đavo tu nije umešao svoje prste i da je svoju delatnost ograničio samo na vodenice. Ali osim vodenica, Bistričani imaju još jedan brend, to je Dragutin Tomašević, dakle njihov meštanin, prvi srpski olimpijac koji se takmičio početkom 19. veka na olimpijadi i trčao maraton. Svake godine jedna trka od Bistrice do Petrovca na Mlavi je posvećena Dragutinu Tomaševiću. Zorane? Eto, Novice, kandidovao si temu i za našo i za olimpijske emisije. Hvala ti. Bio Novica Savić iz Požarevca sa zanimljivim pričama sa Mlave. A sa mnom je sada Ivana Milenković, urednica emisije Kontekst 21. Ivana, prvo, ti došli da nam ispričaš šta smo imao zanimljivo u obrazovnom programu u narednih nedelju dana. Prvo da krenemo, dakle, od tvoje emisije. Tu stvari reč o naučnom intervju koji ide u ponedeljak 16. maja u 21.50 na našem drugom programu. U pitanju ekskluziva koju je RTS dobio sa australijskim profesorom Andym Radakom koji se bavi medijima. Tema je mediji i mladi. Dakle, gledalci će saznati zašto svako društvo koje brine zbog uticaja medija se najpre fokusira na mladu publiku, kolika je moć medija danas, na koji način oni menjaju našu percepciju stvarnosti. Bavit ćemo se i čuvenim pitanjem, jel, kod nas, reality show programa, ali i kako možda napraviti neki reality show program koji bi mogao biti edukativnog karaktera i kakvi postoje u svetu, ali i, nažalost, zašto je sve više onih reality show programa čiji je cilj konflikt zarad konflikta. Sad, otkrivam, je li on bio iznenađen sa time koliko i kako se ovde gleda televizija ili je to uobičajeno svuda u svetu? Da li su mladi u Australiji, da li gledaju iste stvari i da li se ponašaju isto kao mladi u Srbiji i bilo gde drugde? Pa na neki način da, ali oni imaju veći izbor. Dakle, njihov program nije toliko... Više realitija. Ne više realitija, nego više sadržaja koji nisu istovetni, koji nisu pravljeni na jedan te isti način.
Dakle, u tome je problem. Mi ovdje imamo uglavnom jednolične obrasce koji se neprestano ponavljaju i navikavaju gledalca da gleda jedno te isto. Pitanje je, odnosno veći je izazov kako napraviti neki medijski sadržaj koji će naći svoju publiku, odnosno koji će publika hteti da sluša, a ne samo koliko je teško napraviti nešto drugo. Dao neki savjet da otkrijemo pa da privučemo ljude da gledaju u ponedeljak? Pa rekao je da u stvari potrebno pri tumačenju svakog medijskog sadržaja u stvari čitati između redova. Dakle, ne slušati jer se stvari iznova i iznova ponavljaju. Neka teza se iznova i iznova ponavlja u vestima, u bilo kojoj drugoj emisiji. Jednostavno nam se urezuje u naš mozak. Potrebno je da gledamo šta se krije iza toga i da na neki način tumačimo te sadržaje koje čujemo. Da, dobro, vidjet ćemo. Druga stvar koju imamo zanimljivu u naučnom programu, obrazovno-naučnom programu, to je emisija Arhetip moderne bajke. Jeste. Šta je to moderna bajka, tek šta je njen arhetip? E sad, to je pomalo komplikovano pitanje na koje će gledalci dobiti odgovor ako budu gledali emisiju. Dve su već emitovane. Prva se bavila time šta su bajke i o njoj su govorili naši eminentni psiholozi, psihijatri i osobe iz sveta nauke i umetnosti poput doktora Zorana Milivojevića, Žarka Trebješanina. Ali druga epizoda se već bavi arhetipovima, znači arhetipom heroja, arhetipom svojstva i onom stalnom borbom između dobra i zla. Dakle, svako od nas u životu ima neku zlu vilu, neku grdanu ili nekog dobrog čarobnjaka i na nama je da odlučimo u ostalom da li želimo biti princeza, grdana ili bilo koji drugi lik iz te bajke, jer bajke imaju tu vaspitnu ulogu koja oblikuje na neki način naš karakter. Treća epizoda koja se emituje sutra, da, u četvrtak, dakle u 16.30 na drugom našem drugom programu, jeste, se bavi, nastavlja da se priča o arhetipovima i bavi se time da li bi bajke mogle biti možda drugačije, jer pojedini stručnjaci navode da su možda i suviše stroge za decu. Dakle, kada, ne znam... Da, neki govore su politički nekorektne, da danas takve bajke ne bi mogle se pišu, u kome neko spaljuje vuka ili ga kuva u loncu i ostalo, to bi bilo nešto dosta strašno. I to možemo, dakle, da vidimo sutra kako tu dilemu razrešavate, ali reci nam još samo šta će biti u kontekstu 21. A, tema konteksta 21, vodimo... Da kažemo gledalce... petak 21.50 na drugom programu, to da kažemo. Na da. Drugom programu. Dakle, teme konteksta 21 su najprije jedna izložba kojom se obeležava 70 godina postojanja Matematičkog instituta Srpske akademije nauka i umetnosti, koja sadrži istorijski deo i interaktivni deo, tako da će gledalci moći da saznaju kako uz pomoć jednog specijalnog softvera iz Nemačke mogu da svoje ime i prezime pretvore u odgovarajući oblik putem matematičke formule. Predstavljamo i čudesnu kabinu koja je smeštena čitava medijateka Francuskog instituta i vidjet ćemo taj prilog nešto kasnije. Također govorimo o tome, također o medijima, Divna Vuksanović i Maja Vukadinović govore o tome da li i na koji način možemo popraviti medije da budu bolje, jer svi se stalno bave time kako je stanje u medijima i svi stalno pokušavaju da nađu neke obrasce i neke repere kako bi se bavili time. Međutim, kako možemo popraviti medije? Jedva čekam, da. Li možemo? I naravno, tu su zanimljivosti, jedna jako zanimljiva tema, sličnosti između papagaja i čoveka. Da, to sam i ja primetio ponekad, čak i kod sebe. I sad nam reci samo na kraju šta ćemo vidjeti iz konteksta 21. Vidjet ćemo priču o magičnoj kabini Francuskog instituta. Dakle, ulazi tu jedan sasvim nov svet. Imate virtualnog čitača koji, recimo, evo ja sam konkretno kad smo snimali, bila oduševljena, izabrala sam majstora i Margaritu. Imala sam priliku da uživam u jednom fenomenalnom performansu. Ivana, hvala ti. Znači, petak 21.50, kontekst 21. Ivana Milenković je bila iz obrazovno-naučnog programa gost Tako stoje stvari. Digitalna kabina za čitanje izum mladog francuskog umetnika Jarisa Matijea krenula je iz Francuske na putovanje širom Evrope. Trenutno je u Beogradu u Narodnoj biblioteci Srbije. Nalazimo se u kabini sa numeričkim kodovima. Reč je o prototipu koji vam nije poznat. A to je zato što je to izum koji vidimo prvi put nakon što je već nekoliko meseci prikazivan u Francuskoj. Reč je o malom prostoru koji je prilično udoban. U njemu je smeštena fotelja i jedna mala biblioteka. Malena biblioteka veoma je jednostavna za upotrebu. Sa police uzmete knjigu koja vam se najviše dopada, a dešifrovanjem bar koda knjiga se pretvara u virtualnog čitača koji vas vodi u sasvim nov svet uz pratnju slika i muzike. Ova kabina i izvanredan performans glumaca koji nam se obraćaju nastao uz pomoć 3D tehnologije, omogućavaju nam da dublje proniknemo u maštu i um pisaca.
knjiga u klasičnom obliku deli zapravo stvarnost u kojoj se nalazimo. Pa se često dešava da vi dok čitate klasičnu knjigu više opažate prostor oko sebe nego što se koncentrišete na ono što vam knjiga govori. I za to vam je potreban veliki napor. Međutim, ako uđete u kabinu, ceo umetnički svet je vaš. Taj prostor, vi ste upućeni na njega, gde god se okrenete, vi ne možete da vidite svog ljubavnika, roditelja, poznanika, brata, nego naprosto ste upućeni na knjigu. I onda dođite u kabinu da vidite šta se dalje događa. Tokom vremena, dok je kabina još uvek u Beogradu, u Narodnoj biblioteci, pre nego što krene u Rumuniju, a zatim u Nemačku i ostatak sveta, radit ćemo sa mladim srpskim glumcima i snimiti knjige na srpskom jeziku kako bismo obogatili ovu našu malu biblioteku. Posetioci reaguju na različite načine. Ima onih koji podržavaju tradicionalno i klasično čitanje, ali mnogo je veći broj, gotovo 90% onih koji smatraju da su inovacije na polju čitanja neophodne. S obzirom na to da smo svi svesni da je došlo do nekakve promene kulturne paradigme, došlo je i do potrebe za novom vrstom čitanja. Izbor sa knjigu od Bulgakova majstora i Margarita, moja omiljena knjiga još iz srednjoškolskih dana, i jako jedno zanimljivo i novo iskustvo, spoj novih tehnologija sa pisanom umjetnošću i jedva čekam da i na srpskom jeziku bude moguće da ispratimo ove knjige. Ja sam izabrala Cervantesa, Don Kihota, jako je dobra 3D projekcija unutra i jako zanimljiva ideja. Ako želite da i sami probate kako je uživati u knjigama u čarobnom svetu digitalne kabine, preporučujemo vam da do 20. maja posetite Narodnu biblioteku Srbije. Sutra počinje Beldoks, Beogradski festival dokumentarnog filma, trajeće do 16. maja. Festival ima domaći i međunarodni takmičarski program, kao i filmove van konkurencije. A šta ćemo sve vidjeti na ovogodišnjem Beldoksu, čućemo od selektora međunarodnog programa Grega Dikjura. Greg, hvala što ste došli. Hvala vam. Danas su Tako stoje stvari. I najpre, koliko će biti filmova? Vidimo ovde program. Koliko filmova će biti ukupno na festivalu? Ukupno imamo, koliko ja se sjećam, 55 filma. To je malo više nego prošle godine. Da. I oni će biti, ja mislim, na 5 ili 6 lokacija, 5-6 bioskopa koji prikazuje. Da, da, tako je. Imamo i Dom omladine i kao prošle godine. Isto tako imamo Jugoslovenska kinoteka, velika sala i mala sala za posebni program, DKC, to je isto tako kao i prošle godine. I imamo bioskop Fontana i čak i imamo nekoliko posebne projekcije posle festivala u Crnoj Gori. Dakle, reklo bi se svako može da nađe kojemu je najbliže mesto da ode, ali šta biste rekli, koji je to film koji biste istakli, ovo morate da vidite na Beldoksu? Ne mora da bude jedan, ali... Dobro, drago mi je, ne mora da bude. Ja voleo bi pre svega da preporučim dva programa. Znači, prvi posebni program posvećen veliki dokumentarni autor Robert Flaherty i to treba da bude prvi integralni retrospektiva na 35 mm. Imamo nekoliko biseri arhivski. Drugi program se zove posvećen bugarskog dokumentarnog filma i isto tako to treba da bude prvi program posvećen bugarski dokumentarni filmovi van Bugarije. I imamo savremene filmovi i to treba da bude nešto zanimljivo. Kustoskinje se zove Joana Pavlova za taj program. Što se tiče međunarodni program, imamo nekoliko evropski premijer i međunarodni premijer. Volio bih da preporučim jedan film iz Argentine, se zove Sala Alberdi. To je nešto jako, jako zanimljivo. Znači, beogradska publika ima prilike da poglede film pre sve ostale festival u Evropi. Naravno, za otvaranje festivala imamo Michael Moore, njegov novi film, Koga sledeće napasti. I ako još mogu nešto da kažem, možda biografski dokumentarni program ima dosta zanimljivi filmovi, na primjer o Crnjanski, o Hannah Arendt, Gabo, Kako postati zlatan i Best of Enemies, znači najbolji neprijatelji. To su nekoliko stvari. Kako postati zlatan nije zlatan, nego zlatan, po imenu Zlatana Ibrahimovića, samo da se neko ne bi onako pomamio i pomislio da će biti samo zlata. Jedna zanimljiva stvar vezana za dokumentarni film je da je on doživeo procvat na neki način pojavom interneta, jer do sada su dokumentarni filmovi mogli da se gledaju u bioskopima, što nije bilo preterano popularno. Sada svi ovi filmovi žive na internetu. Kakav je taj odnos interneta i filma?
Internet je nešto zanimljivo zato što naravno ima dosta, ima prostor za više dokumentarnih filmova, i kratki, i srednji metar, i dugometražni. Ima dosta kanala, ali naravno to znači mora da iskopa za najbolji film, za najbolje kvalitet, za nešto baš zanimljivo i nešto baš svež, kako da kažem. Znači, uvek što se tiče internet, po mom mišljenju, ima dobar, ima zlo. No, dobrih i loših strana. Da, naravno, ima to. Ali mislim, uopšte, dobra stvar je digitalna, znači, tehnologija, to je super, zato što ima dosta šanse za novi autori, za mlađi autori da uzme kameru, da preuzme kameru, da ima prilike da snimi svoj film ili svoj video, da postane taj film na internet. Znači, mislim, to je super. Demokratizovao se, dakle, taj dokumentarni film. Sad čak to ne mora da bude ni klasična kamera. Sad se snima sa svakakvim, od mobilnog telefona do onih običnih malih kamera, filmovi se prave. Ili, tako je. Iz tog kvantiteta, jesmo li dobili bolji kvalitet danas dokumentarnih filmova? Teško pitanje. Imamo više, siguran. Znači, po matematika, verovatno, znači imamo više kvalitet i bolje, ali ipak, kako sam rekao, to, mislim, to je dobra uloga za filmski festival, ne samo u Beogradu, nego svud. Da istakne ono što je dobro. Tako je. Da bude nešto malo priređen, kao i baš za publiku. I sad, ono što je meni posebno interesantno kao pitanje, to je ako mogu već sve to da gledam na internetu, mm-hmm. zašto ipak smatrate da treba da dođem u bioskop da bih pogledao film? Dokumentarni film. Da. Veliki ekran je nešto posebno. I publika, kad gledaš nešto sa publikom, sa velikom ekranom, to je nešto posebno. Ima posebne energije, posebni duh, posebna kultura. I to je, mislim, najbolje stvari u svetu, treba da bude podeljen sa drugima. Da. Dakle, od sutra Beldox, ili tako, tako je. Počinje u Domu omladine još 5 sala. Greg DiCure, selektor međunarodnog programa, bio je gost Tako stoje stvari. Mi vas pozivamo, naravno, na ovaj festival. A sad idemo na protezanje. Danas spremamo špagete, ali špagete bez testenina. Umjesto testa koristimo rezance od tikvica. Prelik se pravi od povrća, kojeg su pijace ovih dana pune, tako se dobije jedno zdravo i jeftino jelo bez mesa i mene zanima da vidim kako to izgleda. Gledanje ovog programa vam je omogućio Diabel. Dobrodošli u još jedno protezanje i danas vam pripremamo jedno brzo, jeftino, ukusno i zdravo jelo. Akcenat je na tikvicama, jednoj, čini mi se, božanskoj namirnici, koja zaista, prvo što pruža obilje vitamina i minerala, ukusa, možemo s njom da radimo šta god hoćemo. Jest. Ovdje imamo skoro 2 kila, možda i više tikvica, a one na pijaci ne koštaju više od 100-200 dinara i to sve ovo. A možemo danima da jedemo tikvicu i da stalno nešto od nje pripremamo. Danas ćemo pripremiti špagete od tikvica. Za to nam je potrebna jedna mašina koju najvjerojatnije vi nemate kod kuće. Ona se obično nalazi u restoranima, ali će vam naš dragi Mustafa reći kako i na koji način da mi sami kod kuće postignemo upravo te špagete. Prvo nam pokaže na mašini. Na mašini, pa ovdje imamo jednu specifičnu oštricu i ovo je jako se jednostavno dobija. To je mašina baš za te tikvice? Tako je, za dobijanje tog oblika koji želimo. Za špagete, da. Tako je. Ja sad ćemo vam pokazati otprilike kako to izgleda. Tako je. Dobijamo otprilike oblik, ovo je sada manje tikvica, što je šira, to je oblik lepši. Tako je, mi ovdje imamo pripremljeno. Ali ja ću sada im pokažem kako zapravo oni to mogu sami. Jeste, može otprilike da se dobija sličan oblik i takvim postupkom, međutim. Ovu seckavicu svi imaju kod kuće. Tako je, to je ljuštač ili piler. Jeste. I sad mi to možemo da izvučemo na tanke listove. Sa korom može, naravno, da, može i bez. Evo ovako. I sad, pošto su oni malo deblji od ovih što mašina proizvodi, tako je. Mi možemo to da prepolovimo na pola ili može čak i na 3 dela i da ponovo postignemo izgled tako, tih tako, špagetica. Tako, profesionalno rečeno, žilijen. Jeste, to bi trebalo da izgleda ovako. Evo, pri kraju si s ovim. Evo, samo da pokažem gledacima kako je to
kako je to ispalo. Što su tikvice veće, to su špagete od tikvica duže. Tako je. E sad, ovdje nam je potreban paradajz, je li tako? Pa napravit ćemo sos na bazi paradajz pirea. Mi pravimo taj sos za rabijata pastu, ali isti takav sos pravimo samo bez mlečnih proizvoda, jer ovo jelo je totalno vegansko. Vegansko praktično. Tako je. Dakle, od povrća za sos će nam trebati paprika koju smo isekli na želijen, čeri paradajz na pola i mladi luk na kolutove. Dopada mi se što praktično kad dođemo s posla, shvatimo da nemamo meso ili da je meso u zamrzivaču, da treba da se topi. Tako je. Mi otvorimo frižider, vidimo da imamo paradajz, imamo mladu. Dodat ćemo samo malo vode. Tako je, ovo je dokaz da u principu nije nam za svaki obrok potrebno samo meso. Naravno. Jedan zdrav način života možemo da vodimo i bez mesa. A praktično svi u frižideru manje više imamo ovaj mix povrća. Osnovne neke namirnice. Ništa, sos nam je gotov jako brzo. Ove tikvice ćemo samo da pospemo ekstra devičanskim maslinovim uljem i sa malo soli. Ovako, i onda ćemo sve to izmešati, može slobodno ti to da uradiš. Da ih ovako da promešam. Tako je, da se poveže maslinovo ulje sa tikvicama i so i staviš na sredinu tanjira. Da bude onako vazdušasto, gledam uglavnom da bude to vazdušasto. Kao prave špagete. Tako je. I... Stvarno moram da pokažem gledalacima, da li biste vi rekli da su ovo špagete od tikvica? Ne znam kako izgleda na ekranu, ali uživo bukvalno izgledaju kao prave špagete. Evo, izvolite. Preko njih ćemo preliti ovaj sos koji smo napravili, jako ukusan. Evo ga. To je to. Fantastično. Mustafa, svaka ti čast na izboru ovih jela, evo da pokažemo. Možemo staviti malo, ono, radi dekoracije, bosiljak. Ovo smo pripremili bukvalno za 15 minuta. Tako je. Dakle, dođete kući, shvatite, nemate ideju za jelo, nema mesa, nema ničega, otvorite frižider, imate nešto od ovih namirnica, to je sigurno. Tikvice slobodno kupujte u bilo koje doba godine. Uvek ćete naći načina kako da ih iskoristite i evo, zdravo, ukusno, jeftino jelo za 15 minuta. Tako je. Bilo vam sve u vašoj kućnoj potezini. Gledanje ovog programa vam je omogućio Diabel. Ukoliko imate kuću ili stan, znate da se približava rok za plaćanje poreza na imovinu 15. maj. Ovaj porez određuju lokalne samouprave, a rešenja za ovu godinu još nisu stigla. Što je uobičajeno? Može li to da se promeni i šta da se radi da bi se promenilo? To je tema naše fokus grupe, ali prvo da pogledamo prilog. U Srbiji ima više od 2,5 miliona građana koji plaćaju porez na imovinu, na vlasništvo nad stanovima, kućama, poslovnim prostorima, vikendicama. Poreski kalendar je za njih veoma važan, a podrazumeva kvartalno plaćanje i to na osnovu rešenja nadležnog poreskog organa. Obaveza je da se rate plate do 15. februara, 15. maja, 15. avgusta i 15. novembra. Svaki dan kašnjenja znači i obračun zatezne kamate. Za one koji uplate niži iznos poreza od onog kojim je propisan, predviđena je i dodatna kazna od minimum 50.000 dinara. Poreski obveznik ima rok od 15 dana da uplati taj minus i izbegne novčanu kaznu. Rešenja za porez na imovinu gotovo bez izuzetka kasne. Neki su rešenje za plaćanje umesto početkom maja dobili krajem prošle godine. Obveznici su dužni da porez na imovinu plaćaju akontaciono, pa mnogi odlaze u poresku upravu po rešenje i uplaćuju iznos koji su platili za poslednje tromesečje prethodne godine. Procenjuje se da je čak petina nekretnina u Srbiji van poreske evidencije. Švajcarska agencija za razvoj i saradnju i vlada Nemačke počele su da pomažu samoupravama u istočnoj Srbiji da ažuriraju baze poreskih podataka nepokretnosti. Jedan od problema je i komplikovana administrativna procedura.
U našoj fokus grupi su Ivan Đurković, načelnik opštinske uprave Varvarina, Aleksandar Grunauer iz Giza i Violeta Nićiforović, pomoćnik direktora uprave javnih prihoda grada Beograda. I odmah ću da vas pitam, reagovali ste na podatak o tome da je kazna 50.000 dinara za one koji naprave grešku ili ne plate porez? Jeste zakon o poreskom postupku koji je predviđao kaznu od 50.000 dinara za fizička lica koja ne plate porez. Ta odredba je ukinuta od ove godine, tako da ne postoji više ta kaznena odredba. Znači, ne postoji više nikakva kazna? Postoje kazne druge, ali ta kazna od 50.000 dinara. Manje su kazne. Manje su kazne, dobro, to je neko olakšanje. Drugo pitanje je zašto poreska rešenja ne mogu da se dostave na kraju godine za sledeću godinu? Ja mogu da pričam konkretno za Varvarin. Mi smo sigurno u Varvarinu postigli jedan veliki uspeh. Na neki način krenuli smo od same nule. Završili smo popis 2014. godine, popis svih stambenih i poslovnih objekata i 2015. je takva bila da su rezultati bili drastično veći u odnosu na prethodne godine. Završili smo godinu sa nekih 40 miliona dinara u kasi. Smatram da je ta komplikovana procedura, kao što ste sami rekli na početku, da definitivno postoji. Komplikovan je to posao, od ažuriranja baze podataka do sređivanja kompletne dokumentacije. Vi znate da i postoji zakonska obaveza da poreznici sami dođu i da prijave svoju... Sve se slažem, ali vi to u jednom trenutku, te komplikovane stvari, ipak završite. Moje pitanje je, možete da ih završite ranije? Da, ove godine stići ćemo sve na vreme i završit ćemo ranije. Sada je maj. Meni bi bilo vreme da ste mi dali u decembru 2015. Da. Do juna bit će sve to gotovo. Ovako, ja samo da kažem da je zakon o porezima na imovinu propisao da se, ukoliko dođe do izmene podataka od značaja za oporezivanje, te promene prijavljuju do 31. januara tekuće godine. Znači da svakako pre tog datuma ne mogu da se donesu poreska rešenja dok se ne prime te poreske prijave. Znači to su promene koje su se desile u prethodnoj godini i koje se moraju evidentirati. Takođe, znate i sami da porez na imovinu obuhvata jako veliki broj poreskih obveznika, zahteva i pripremu tehničkih uslova u smislu zaključenja ugovora za štampu, distribuciju poreskih rešenja, koje opet zahteva dosta složene procedure javnih nabavki koje isto zahtevaju određeno vreme, tako da čim se steknu svi tehnički uslovi, mi donosimo rešenja za porez na imovinu. Teoretski, sad da vas pitam, ukoliko biste rešenja za poresku imovinu imali u elektronskom obliku, na nekom portalu gde ja mogu da pristupim i da vidim koliko sam dužan za sledeću godinu, da li biste onda to mogli da imate odmah posle 31. januara? Pa, generalno bi moglo, naravno, sigurno bi bilo mnogo brže i bez tih tendera, štampi i svega, znači moglo bi to da postoji. Svakako, ali za to su potrebni i zakonski i tehnički i ostali uslovi. Ali ipak, od 31. januara do današnjeg dana, 4 meseca su prošla, dakle, jel to nije dovoljno vremena da vi donesete? Mi smo krenuli sa izradom poreskih rešenja, grad Beograd je već nekoliko dana, naša poreska rešenja su na terenu, distribuiraju se, 7 opština je već podeljeno. Ali nećete stići do nedelje, do 15. maja? Pa nećemo, ali ja moram isto da kažem da zakon nije propisao rok za donošenje poreskih rešenja i upravo zato je propisao obavezu plaćanja akontacije po prethodnom rešenju, da se građani rasterete, da kažem da ne dobiju sve obaveze odjednom da plate. S druge strane, samo ukoliko postoji pozitivna razlika u smislu povećanja, onda obveznik treba da doplati tu razliku, na tu razliku ne ide kamata. Dakle, na taj način ukoliko sam potplatio, dakle, ako mi je porez povećan, nećete mi naplaćivati na kamatu na to da sam kasnio, što nisam... Ako ste uplatili onaj iznos iz prošlogodišnje poslednje rate. Ako ne dugujem po prethodnom... Ako ne dugujete, nema kamate. Zvuči kao dosta komplikovana računica. Ali je tako zakonom propisana. Je li to može logičnije da se napravi? Dobro, to je za Aleksandra pitanje pre svega. Pa normativno gledano jeste da nije zgodno kad ljudi ne znaju koliko treba da uplate u određenom roku. Znači, ako ja moram na belo da uplatim neki iznos, a nemam računicu pred sobom što, koliko dugujem, do kada treba da platim, to nije zgodno za građane.
I mislim kad se očekuje da se građani, da oni izmire svoje obaveze kad je reč o poreznoj imovini, onda oni imaju i pravo da to vide na vreme, da bi imali i period gde mogu da skupe taj novac ako ga nemaju likvidno, da bi to na vreme izmirili. E sada mi smo čuli da je zakonska situacija takva da poreska administracija, lokalna poreska administracija nema podatke kako, na koje može onda da obračuna poreznu imovinu do kraja januara. I to, u tom smislu mislim da je zakonska regulativa nezgodna i koja bi trebalo da se menja da bi onda lokalna poreska administracija mogla da uradi taj posao kako valja, da bi građani na vreme dobili tu fakturu, imali vreme da uplate. Jel vi imate neku ideju, budući da se time bavite, kako bi to moglo da se menja? Pa meni se čini, sada ja nisam pravnik, ali mislim da kad polazimo od toga, da rešimo taj problem da ljudi ne dobijaju račun na vreme i to hoćemo da poboljšamo, onda moramo da idemo da je koči. Ako nam treba neki period da raspišemo tender, ako je to stvarno potrebno svake godine da se on raspiše, da se to štampa i podeli, znamo koliko to traje. E onda moramo da vidimo kako to možemo da zakon uskladimo, da možda nije potrebno da se čeka do kraja januara da bi se adaptirali te promene i da bi onda tek onda moglo sve to da krene u tu administrativnu proceduru štampanja i tako. Možda to može i ranije, ali svakako to je više pitanje za nekog pravnika koji ja nisam. Druge zemlje to znaju da reše. Meni su dva, da to pitanja, sigurno moguće. Dva pitanja su mi tu prilično interesantna. Prvo, vi ste rekli da ste radili evidenciju svih nekretnina. Koliko vam se pojavilo nekretnina za koje ranije niste znali? Pa preko 50%. Polovina, znači niste uopšte znali da postoje? Pa znali smo, ili smo znali da postoji, ili nisu bili tačno registrovani u poreske prijave. I kad imate 50% više poreskih obveznika, da li to znači da možete da smanjite poreze? Apsolutno. Upravo to jeste cilj ovog celog posla. Kada budemo ažurirali bazu podataka, ako da bude što više, ne može da bude nikad savršena, jer to je jedan perpetuum mobile, to se stalno obnavlja i ta baza podataka se stalno nadopunjuje. Ali kad budemo dostigli jedan nivo, da okružimo najveći broj poreskih obaveznika, mi ćemo svakako biti u situaciji da smanjimo porez. Jer ćemo, tako da kažem, količinski nadoknaditi taj iznos. Zar niste dostigli sad kad znate već da ih ima? Kad ste dobili duplo veći, dvostruko veći broj onih koji su... Tako je. Što se tiče tog vrsta poreza na imovinu, stambene objekte i na poslovne objekte, taj deo posla smo gotovo završili. Ali sad smo u postupku popisa zemljišta poljoprivrednog, građevinskog i šumskog. Taj posao kad budemo završili, mi ćemo imamo jednu kompletnu sliku i svakako ja ću biti taj koji će na sledećoj skupštini pred kraj godine da predložim da se porez smanji za sledeću godinu Vrbarinu. Kako stoje stvari u Beogradu po tom pitanju? Koliko vi procenjujete da znate objekata, odnosno i zemljišta i svega što postoja, koliko je još uvek izvan dometa? Pa u Beogradu je to malo teže odrediti. Znači, mi nemamo ažuran katastar, pre svega da bi mogli da znamo koliki je ukupan broj nepokretnosti na teritoriji grada. Također ne postoje ni tehnički ni drugi uslovi da se izvrši popis nepokretnosti kao što je to moguće uraditi u manjim opštinama. Naša uprava javnih prihoda, da kažem, dnevno sprovodi razne aktivnosti na ažuriranju baza podataka na osnovu raspoložive dokumentacije. Pozivamo obveznike, znači iz svih mogućih dokumenata koje dođu do uprave prihoda, povremeno odlazimo i na teren koliko to dozvoljavaju resursi, ali u svakom slučaju, znači, nismo vršili te neke krupnije akcije. Tako da nemate ni procenu koliko bi bilo tih koji su potpuno izvan sistema plaćanja poreza nivoja? Pa, verujte, mislim, ne znam. Je li blizu 50% ili manje mnogo? Mislim da je mnogo manje u Beogradu. Kažem, mi smo svake godine otprilike oko 20.000 novih objekata je u bazi, znači radimo redovno to ažuriranje zaista na sve moguće način. Vi tvrdite, Aleksandre, da je moguće sprovesti relativno jednostavno taj proces popisivanja sve imovine? Ovako, prvo, kad je reč o Beogradu, ja ne znam detalje, ali naša analiza koju smo pravili jeste ta da u Beogradu je situacija mnogo bolje nego u većini drugih opština u Srbiji, tako da je Beograd sigurno u boljoj startnoj poziciji. Kad je reč o našoj podršci koju smo imali priliku da pružimo kroz naš projekt koji finansira Nemačka i Švajcarska vlada, smo uspeli u malim sredinama, znači u unutrašnjosti u Srbiji,
da sa relativno malim sredstavima, to su kad su opštine u pitanju sa nekih 20.000, 25.000 stanovnika, pričamo o nekom iznosu oko 9.000 evra, koje smo mi izdvojili da bi pomogli lokalnim samoupravama da oni mogu da pošalju ljude koji su registrovani na birovu nezaposleni, da idu na teren i da utvrde realno stanje, koji objekti su novo izgrađeni, koji su prošireni i time ažuriraju bazu podataka za oporezivanje. Koliko taj proces traje? Pa vidite, nijedna od tih opština nije do sada postigla 100%, ali mi smo to radili u Istočnoj Srbiji, podržavali tokom 6 meseci, to je jedan pristup bio u nekim drugim lokalnim samoupravama. I koliko, kakav rezultat iz toga izađe? Pa, kad smo u tim opštinama gde smo podržavali 6 meseci... Varvarin je bio jedna od tih opština? Ne, Varvarin je... oni su jedna od tih opština koja je videla šta je projekat uspeo da uradi u tim lokalnim samoupravama u Istočnoj Srbiji. Oni su se javili, bez toga da su imali priliku da učestvuju u tom nagradnom fondu koji smo imali, nego su rekli mi hoćemo da poboljšamo situaciju naplate porez na imovinu. Jer nije u redu da neki građani plaćaju porez na imovinu, a drugi ne plaćaju. Tako da su oni sami inicijativno se javili i mi smo imali priliku kroz našu donaciju da to podržimo. To znači da bi kroz taj projekat i model koji ste napravili i drugi u Srbiji mogli da dođu do bolje pokrivenosti, odnosno bolje ideje ko je sve dužan da im plati porez na imovinu. Apsolutno. I mislim da mali izuzetak su možda te velike gradske centre koje imaju specifične probleme. Ali kad je reč o lokalnim samoupravama unutrašnjosti, rezultat, evo, to što sam još htio da kažem, nakon tog popisivanja od 6 meseci, obuhvat je bio 3 puta veći, znači nove registrovanih prijave su bile 3 puta veći nego u godini pre toga. U svim tim lokalnim samoupravama oni su imali više od duplo više priliva poreza na imovinu nakon te aktivnosti i opštine Negotin, na primer, njima je sada učešće od poreza na imovinu 16% u opštinskom budžetu. Znači, sve pare koje imaju te sopstveni prihodi, te sa republičkom nivou, 16% predstavlja ono što doprinosi porez na imovinu u njihovom opštinskom budžetu. Što znači, jel biste rekli da onda porez na imovinu, kada se utvrdi veći broj korisnika, da zaista može da se smanja, ali da to ne bude samo ovako priča, nego da se to zaista i dogodi? To je zaista, mislim, prvo je to politička volja posla na lokale, a mi imamo i evidenciju, opština Paraćin je to uradila. Oni su to forsirali, taj stepen naplate i proširenje obuhvata i videli su da mnogo više para dobijaju sada nego ranije. I kao što su u dijalogu sa ljudima što plaćaju taj porez, znači sa njim građanima dogovorili, oni su spustili onda porez. Nakon toga su građani videli da manje plaćaju, ali su i videli šta je lokalna samouprava bila u stanju da napravi za njih bolji život kroz to da su ranije više plaćali. I ljudi onda shvataju da ima smisla plaćati taj porez i možda su opet u nekom trenutku, kao što je to slučaj u Švajcarskoj, spremni da više plate ili više dobijaju svoje lokalne samouprave. Sad to najlepše pitanje je ono da li će poreska rešenja biti veća, odnosno da li će porez biti veći sada kad poreska rešenja kreću da stiću prvo za Beograd, pa onda za Varvarin. Šta da najavimo građanima? Što se tiče grada Beograda, znači mi smo kroz našu odluku prošle godine, znači koja je doneta do 30. novembra, odluku o stopi amortizacije, povećali stopu amortizacije sa 0,8% godišnje na 1%, što znači da će umanjenje poreza za objekte u zavisnosti od godina starosti, biti veće u ovoj godini nego u prošloj godini. Znači, 10 godina stari objekat je prošle godine imao 8%, sad će imati 10% umanjenje poreza po osnovu starosti zgrade. Maksimalno umanjenje po zakonu je 40% i to se, znači, ne može, nije promenilo. S druge strane, prosečne cene na osnovu kojih se određuje porez. To se mnogi žale, kažu da nemate realne cene, nego da koristite cene od pre nekoliko godina. Ne, cene se formiraju na osnovu podataka iz prometa nepokretnosti u periodu od 1. januara do 30. septembra sada 2015. godine i zaista mi ugovore, znači na celoj teritoriji grada Beograda skupljamo tokom cele godine, evidentiramo te podatke i na osnovu tih podataka formiramo prosečne cene. Znači to su cene koje su na osnovu, taj prosek se formira zaista samo na osnovu cena ostvarenih u prometu.
I to jeste takav podatak kakav smo mi dobili i zato hoću da vam kao uvod kažem da u tom smislu neke cene nekih vrsta nepokretnosti u nekim zonama su se nešto malo povećale, neke su se smanjile i u zavisnosti od toga će formirati poreska obaveza. Hoće li biti veći ili neće? U Beogradu će porez u principu ostati na nivou prošlogodišnjeg. Ono što smo mi uradili prema onim procenama prošle godine, to je da će 460.000 obveznika dobiti manji porez nego prošle godine. Znači za 16. godinu 460 od 700.000 obveznika će dobiti manji porez, otprilike oko 60%, znači obveznika će dobiti manji porez. A ovi će dobiti veći? Ovi će dobiti veći porez, kažem neko do 10%, sad tu su različite. Hoće li biti samo ono što je bitno, hoće li biti dramatično većih poreza, jer će to izazvati verovatno ljutnju kod onih koji to dobiju? Mi smo i ove godine ostavili ograničenje u povećanju poreza do 80%, jer još uvek ima nekih ekstremnih slučajeva koji zbog ranijih promjena zakonskih odredbi, jer nas zaista tu zakon ograničava u nekim detaljima, znači i u vrsti nepokretnosti i u nekim umanjenjima koje su ranije postojala, a od 2014. ukinuta. Zbog toga smo mi i ove godine ostavili ograničenje u povećanju 80. U Varvarinu kako će se kretati, hoće li povećati porez? Vidite, mi smo prošle godine doneli odluku, razmatrali smo sve mogućnosti kako bi građani što lakše mogli da isplate svoju obavezu. Nekih 0,4% je maksimalna stopa za određivanje poreza. Mi smo se našli na 0,3 i ta stopa ostaće i ove godine. Naravno, ukoliko budemo sve završili do kraja, ažurirali bazu podataka kompletnu, moći ćemo sljedeće godine čak i da smanjimo porez. Dakle, ako možemo da rezimiramo, vi ćete, možemo reći da će porezi biti otprilike u nivou onom koji su bili prošle godine, da za sada ne možemo očekivati da rješenja budu da se dostavljaju mnogo ranije, odnosno da ostane otprilike ovako polovinom godine, pred drugi kvartal. Pa mi uglavnom tako i donosimo rešenje, znači april, maj, mesec, to je već ustaljena praksa u gradu Beogradu. Da, i u Varvarinu pretpostavljam da je slično. Dakle, ista situacija. Dakle, ostaje ovako i samo recite vrlo kratko zašto je taj porez za Beograd važan. Koliko prihoda ostvarujete iz poreza na imovinu? Iz poreza na imovinu grad Beograd ostvaruje oko 8,5 milijardi dinara, znači za prošlu godinu je to ukupno ostvaren iznos. U odnosu na ukupan budžet, koliko to bude? Pa ja zaista sad nisam se tim nadavila. Da, dobro, malo sam iznenadio sa tim pitanjem. Hvala vam što ste bili, što smo čuli ove neke osnovne informacije. Ja verujem da će u narednim danima, kako se bliži 15. a i 16. da će biti još mnogo pitanja oko toga, oko poreza i kad poreska rešenja krenu da stižu i nadam se da će biti to, da će biti više onih koji su zadovoljni što su porezi manji. I u Varvarinu i u Beogradu i drugde u Srbiji. Dakle, hvala vam još jednom, a mi sada pričamo o odgovornosti mladih u očuvanju planete Zemlje i šta je to ekologija. To su pitanja kojima se ove nedelje bavi naša ekipa. Hoćeš u subotu na Adu, super je vrijeme pa da malo izblejimo. Ne mogu, idem na neki izlet. Kakav izlet? Ekološki, brate. Ima neka ekološka sekcija u školi pa sam se učlanio. To se zove pravi čovjek na pravo mesto. Ti si od uvek bio baš onako zainteresovan za ekologiju. Ja kao sad ni to ne valja, jeli? Ma ne kažem da ne valja, samo eto, nikad nisi bio zainteresovan za ekologiju. E pa ljudi se menjaju. Malo sam se informisao i shvatio da nešto mora da se uradi. A ko će ako nećemo mi? Mi, brate, imamo istorijsku odgovornost za očuvanje naše planete. Dobro, jel mogu da znam njeno ime? Čije planete? Pa Zemlja. Ne planete, nego devojka zbog koje si se učlanio u tu sekciju. Otkud znaš? Pa ti ne znaš razliku između kaktusa i četke za cipele, a sad te kao odjednom zanima ekologija. Dobro, uopšte nije bitan razlog, bitno je da se nešto uradi. Jedino što ti hoćeš da uradiš jeste da smuvaš tu devojku. Pa dobro, šta, sviđa mi se devojka, je li to neki problem? A nije, ali nemoj da mi prodaješ te ekološke fore. Ne možeš sa mnom u subotu na Adu i okej, to je to. Pa dobro, izvini, sad se tako poklopilo. A nema veze. A gde vam je taj izlet? Na Adi. Ekipa. Neorganizovana grupa mlađih osoba koja povezuje zajednička želja da se malo bolje organizuju. Ne tupi. Uzvik upozorenja koji se najčešće upućuje osobi
koja u raspravi ima bolje argumente od naših ili više zna od nas. Ja sam čula da je ekologija nauka koja se bavi proučavanjem ekonomskih zakona u proizvodnji. A ne, to je ekonomija. A ekologija se onda bavi proučavanjem vina? Ne, to je enologija. Ekologija je nešto sasvim drugo. Da li ekologija ima neke veze sa onim piscem Umbertom Ekom? Ne, nema. Ekologija je nauka koja proučava odnos živih bića prema sredini i uticaj sredine na njih. Istražujemo gde sve život može da ostavi svoj trag. Svako od vas bi trebao da ima mobilni telefon i da ima knjigu sa ključevima, odnosno za prepoznavanje biljaka u našem okruženju. Biodiverzitet kao reč znači raznovrsnost živog sveta i biodiverzitet je svugde, pa čak i u ovde velikom gradu. Ova ovde biljka koja ima jako male cvetiće, zove se mišjakinja. I ajde da fotografišemo prvo ovu biljku. Inače, ova vrsta biljke je korisna u rano proleće u prvim proletnjim salatama. Može da se jede. Gde te biljke rastu? Znači, kakva je životna sredina prljava sa puno prašine i sa različitim otpadom, odnosno našim nemarom. Samim tim što je uspela ovde da izraste, nije samo ta biljka, već dosta drugih. One su pomogle da se proizvede još kiseonika i samim tim pomaže nama da dišemo. Mi kao ljudi smo već za svoje potrebe prilagodili dosta staništa i uništili dosta ekosistema. Evo, na primer, sad već je nestala jedna životinska vrsta po statistikama. Ti si našla u atlasu lekovitog bilja, što znači da je maslačak lekovita biljka. Inače, može da se koriste ovi listovi, ali ponekad može da se koristi i koren maslačka. I obrati pažnju, pikavac, papirići, kese. Trudim se da očuvam čistoću našeg grada, odlažem smeće na mesto za odlaganje smeća, odnosno kontejner. Ne bacam nikakve papiriće od žvaka, uopšte na žvake i bilo šta drugo na pod. Čuvam na okolinu. Znaš šta ću da ti kažem? Čini mi se da na ovoj planeti najviše strpljenja ima baš ova planeta. Jer realno što i sve radimo, dobro je da već odavno nije digla ruke od nas. Ili još gore na nas. Ali nemoj da misliš da se to neće desiti ako nastavimo ovako da se ponašamo. A kada planeta odluči da se očisti sama, onda ćemo vrlo verovatno prvi biti očišćeni i baš mi. E pa varaš se. Meni je stvarno stalo da se smanji zagađenje i uradit ću sve što je u moje moći da pomognem oko toga. Odlično, počni onda od tvoje fioke sa čarapom. Tamo je najveće zagađenje. Oh my god! Tako stoje stvari do podneva 11. maja. Mi vas pozivamo da nam pišete, da nas komentarišete na Twitteru. Emisiju možete ponovo pogledati na YouTube-u, na našem kanalu. Vidimo se sutra. Sledi dnevnik, a ja vam želim prijatan dan.